Dobar dan, 9 časova i 25 minuta na časovniku akumulatora Vamal grupe. Lep dan danas. Evo ja sad vidim odsjaj u staklu od tonsko-tehničke realizacije, pa onda taj odsjaj mi pokazuje kako zapravo vreme napolju. Rekao bih da je ono kao sa razglednica, otprilike kao da smo na kopu, samo nismo. Ali ima to svojih prednosti biti u Požarevcu, a ne biti na kopu danas, jer oni koji su na kopu neće biti u prilici, osim ako ne krenu odmah ka Požarevcu. Ne, da... ne na kopu drvnu, ne na kopovniku. da, tako je, da. Evo, ovaj glas koji ste sigurno se već sad prepoznali, zapravo je razlog ove moje besede uvodne. Dakle, ovi koji budu na kopovniku, a ne krenu sad odmah, teško da će stići do 18 časova kada će biti premijera dokumentarno igranog filma o ljubičanskim konjičkim igrama Igre slobode. Da li sam, sa nama je autor filma Novica Savić. Novice, dobrodošao. Bolje vas našao. A odmah ga pitan, da li sam pogrešio kada sam rekao dokumentarno igrani film? Pa ne, nisi pogrešio, zato što on ima igrane strukture, toga, odnosno narator filma je Milivoje Živanović, glumac, koga glumi glumac Mihajlo Nestorović, inače poznat široj publici po ulozi trgovca Čakaranca u seriji Koreni. Tako, inače... Da, on je fizički podsjeća na Milivoja Živanovića, zato smo ga nevjerovatno i odabrali. Da, bio ovaj, je i učesnik onog defilea pre par godina. Jeste i glumio Milivoja Živanovića upravo u tom defileu. Da. Idemo, što kaže. Idemo, ovaj, da, taj Milivoj nekako. Novice, da objasnimo šta je to pred nama. Večeras od 18 časova, eto, proteklih nekoliko meseci, vi ste, mislim, na tebi i ekipu, vredno sakupljali građu koja je ovaj, stara 50 i više godina. Dakle, trebalo je sve to sakupiti i dati odgovor na pitanje kako je sve počelo, tačnije kako su počele ljubičevske konjičke igre. Ja sad ovaj, ne mogu to sa sigurnošću da tvrdim, ali čini mi se da je jedan ovako veliki projekat koji ima ovo kao temu do sada nije ovaj, urađen. Ne znam da li ti imaš neko. Da li su ranije ljudi pokušavali da... Koliko ja znam, jedan ovakav projekat nikad nije rađen. Dakle, niko do sada nije radio istoriju ljubičevskih konjičkih igara. Bilo je nekih emisija... Bilo je TV priloga i tako dalje. Bilo je čak i čitavih emisija o ljubičevskim konjičkim igrama, ali recimo konkretno o jednim, tipa 11. Jasno. Ali nikada nije bilo priča o tome kako su one nastale, kako su se razvijale, ko je u njima sve učestvovao tokom tih godina. I ovo jeste zaista bio jedan veliki projekat koji smo mi radili, evo, mogu da kažem, od februara prošle godine. Prvi snimajući dan je bio upravo u Kasidolu na onim trkama na Todorovu subotu, a montaža filma je završena u decembru. Dobro, ovaj, opet kažem, nešto sažeti u 60 minuta što traje ovaj, 50 i više godina nije lako. Kako ste to ovaj, obavili? Pa ja ovaj, stvarno mogu da kažem da ništa teže u životu nisam radio, zato što je to zaista obiman materijal, to je mnogo godina. Naravno, vi ne možete da prikažete sve te godine, ali možete neke ključne stvari, ključne detalje i ja sam se prvenstveno usredsredio na sam nastanak ljubičevskih konjičkih igara, znači na te prve igre. Sve posle toga je bilo lakše i nekako je išlo svojim tokom. Tako je. Ali te prve koju je pokrenula jedna grupa mladih ljudi tada, Požarevljana, intelektualaca, na čijem je čelu bio Branko Ivošević, ja mislim tadašnji potpredsednik opštine, ovaj, gde je bio Predrag Radovanović, novinar, gde je bio Blaga Urošević, sekretar konjičkog društva Knez Mihajlo, u to vreme se konjičko društvo zvalo Veljko Dugošević. Znači, gde su bili Kasidolci, oni su bili prvi učesnici ljubičevskih konjičkih igara. Tako da ti ljudi koji su to pokrenuli, smatrao sam da prosto zavređuju pažnju, da taj fokus bude stavljen upravo na njih, na te prve ljubičevske konjičke igre, i to je na neki način prvi deo filma, dok je drugi već priča o samim igrama, odnosno o defilejima, o tome šta se tu menjalo, ko je postavio čitave te koncepcije, zatim o višeboju, o samim višebojcima, kako se oni pripremaju, kako su njihova razmišljanja, šta im je najteže. Znači, ima mnogo arhivskog materijala, to mogu da kažem. Požarevljanima će recimo biti zanimljivo da vide kako su izgledale ljubičevske igre 70-ih godina ovaj prošlog veka. Možda se neko i prepoznaje, ja kažem, da vide male voltižere, recimo 74. godine, koji su pretpostavljali
nas sad bake i deke. Tako je, tako da, cela ta priča je meni bila jako zanimljiva da je radim, ali sa druge strane jako teška, jer je to bilo zaista brdo arhivskog materijala i ja mogu da budem zahvalan mojoj kući RTS-u, što mi je, znači, ustupio taj materijal, jer film i jeste rađen u koprodukciji Raven Visiona, naše producentske kuće iz Požarevca i RTS-a, i zato će film posle bioskopske premijere biti prikazan iz dva dela u serijalu Trak na prvom programu RTS-a. Negde, ja mislim, tokom februara ili marta. Odlično, tvoja saradnja sa Raven Visionom ugledala se i u proteklom tvom, da tako kažemo, projektu, koji je opet dosta značajan svedok, ajde da tako kažemo, i za buduće generacije šta se sve dešavalo u Požarevcu, ali ovoga puta ne vezano za Ljubičanske olimpijske igre, već za okupaciju tokom Prvog svetskog rata i boravak Bugara tako na ovim prostorima. I to je, čini mi se, najbolja preporuka za ovaj sad večerašnji film. Tu je dosta onako moderno, odnosno moderno produkcijski obrađeno sve to što se dešavalo u našem gradu. I sada bih ovako želeo nešto te pitam, jeste ovako možda pitanje za ono da ne odgovor. Ali reci mi sada, kada si prošao sve ovo što si prošao vezano za pravljanje ovog filma, kada znaš sve to što znaš, verovatno je nešto, ne nešto, nego mnogo toga novog, ima li recimo ovde materijala za jedan igrani film da se napravi? Da li postoji dovoljno zanimljiva priča o samom početku snimanja Ljubičanskih olimpijskih igara koja bi mogla da bude pretočena u jedan... Pa jedan dobar dramaturg, tipa recimo Slobodana Stojanovića, bi svakako mogao toga da napravi jednu dobru priču. Jer naravno ima ti ljudi koji ovdje su te tamo... molim za jedan teaser da kažeš nešto interesantno, znam da ne možeš sve reći, ali reći eto neki detalj. Pa evo, znači, naravno da je svud uvijek je negde umešana politika, pa i u to vreme je bila umešana politika. Branko Ivošević je važio za ovako nacionalno opredeljenog potpredsednika opštine, znači ovako prosrpski. Iako da je kažemo, komunizam bio na čvrstim nogama. Na bome, pa evo recimo na prvim igrama, i to ćete videti u filmu, insistirao da se na ovu današnju zelenu zastavu Ljubičanskih olimpijskih igara dodaju i boje srpske zastave, tri trougla onako na krajevima. E sad, šta je bio problem? Niko u tom trenutku, jer to je bilo vreme Jugoslovenstva, nije se sećao kako izgleda srpska zastava. Tako da se na kraju njegova majka Branka Ivoševića, koja je ono predratna gospođa, ona se setila kako... Bože, deco, kako ne znate sad. Otprilike tako. A ima tu još jedna zanimljiva priča, recimo kako se politika menja i kako ljudi reaguju na političke promene. A to je priča o Aleksandru Rankoviću. On je došao na druge Ljubičanske olimpijske igre, tu priču u filmu priča Predrag Radovanović. I... naravno, dočekan je, on je tad bio potpredsednik SFRJ, znači drugi čovek SFRJ, da bome, i ja mislim i šef policije. I Preža Radovanović, kao novinar tadašnji, Reč narode, je hteo da ga pita o utiscima, znači, sa Ljubičanskih igara. Međutim, priđe mu tadašnji savezni ministar unutrašnjih poslova, Slavoljub Stojadinović Čeća. Izvini, priđe Preži ili priđe... Priđe Preži i pita ga, a šta bi ti pitao Rankovića? Ovo kaže, pa eto, za utiske ovo. Ne, kaže, nego ćeš da ga pitaš da li će onda dođe na sledeće Ljubičanske olimpijske igre. O čemu se radi? To je bila 65. godina. 66. je bio Brionski plenum na kome je smenjen Ranković. Još tad se znalo da se nešto priprema i da se nešto radi, a to niko drugi nije znao. Tako da, eto, to je... Igre su i na taj način povezane sa to dešavanje. Ali neću da otkrijem posle šta se desilo sledeće godine, neka ljudi odgledaju film. Otkrićemo svi večeras od 18 sati. Tako da, eto, ima tih zanimljivih priča, kao što su, recimo, priča o kasidolcima, koji su učestvovali u filmovima, glumili su sve, od četnika do partizana, od indijanaca do kauboja. Da, najveštiji jahači su bili, da. Bilo u bitki na Neretvi kao četnika, a Kasidoli je, znači, partizansko selo. Dobro, kako ste upreživili? Postoje svedočenje u filmu i u tome. Naravno, uz inserte i tako dalje.
Pa kako su preživjeli? Što bi rekao jedan od aktera te priče iz Kasidola, stari više bojac, para vrti de burgija neće. Pa kaže, pušti i kosu, tako zbog da, bome, kaže, 6 mjeseci smo bili plaćeni da puštamo bradu i kosu. Imali su izgovor. Da, ali opet sad, što kaže, da se vratimo malo u neke ozbiljnije tokove, to jeste zaista bila velika hrabrost da vi u doba komunizma, kada je bio onako dosta na čvrstim nogama ovde, ovaj, osnujete igre koje su inspirisane to nekom srpskom tradiciju, viteštvom, uopšte svim ti nekim stvarima koje nisu baš bile, čini mi se, najdobrodošlije u tom trenutku. Da kažem, recimo, prvi višebojci na prvim ljubičinskim konjičkim igrama nastupali su u narodnoj nošnji, srpskoj narodnoj nošnji, nije bilo uniformi, one su te kasnije nastale. Da, da. Ovaj, tako da je to zaista ovako bilo jedno malo srbovanje ovde ovaj, u Požarevcu, što nije naišlo baš na odobravanje iz vrha države. Na kraju mi znamo da je se negde nekoliko godina posle toga došlo do čistke, da kažemo, tih srpskih liberala, da je sradio i Branko Ivošević, znači koji je smenjen sa funkcije predsjednika opštine, ovaj, tako dalje, još tu neke ljudi, ali su igre ostale, preživele sve te turbulencije i evo postigle ovaj, jedan zaista nacionalni i više nego nacionalni nivo. I sve ovo čini mi se Novica najbolja pozivnica da ljudi dođu u što većem broju u Centar za kulturu večeras, da kažemo od 18 sati, ulaz je slobodan. Ovde pozivam i sve ove koji su eto možda i ovaj, povedeni ovom našom pričom, znatiželjni da znaju šta se do kraja desilo, ali pozivam i sve one, možda bivše male voltižere, ljude koji su bili u publici, jer znam da imaš dosta ovaj, građe iz RTS-a, do sad čini mi se prvi put objavljene. Ja sam sve ovo prvi put video i siguran sam da će i naša publika prvi put videti neke arhivske materijale iz 60-ih, 70-ih, 80-ih godina. Ovaj, to su arhivski materijali što programskog arhiva RTS-a, što dopisništva Požarevca, što privatnih arhiva, ali sve u svemu, znači, film je dosta bogat, ovaj, tim arhivskim materijalima i verujem da će se mnogi prepoznati ovaj u filmu. Inače, u filmu ima čak 18 sagovornika. Znači, sve vreme oni u stvari pričaju, a kroz film nas vodi jeli, Mihajlo Nestorović, odnosno Milivoje Živanović, koji izgovara tekst Slobodana Stojanovića, koji je Sloba Stojanović, ja mislim, još negde 70-ih ili 80-ih godina napisao, a ja sam ga upotrebio i dao ga, znači, ovaj, Mihajlu Nestoroviću. Tako, da, opus Slobe Stojanovića možemo i ovih dana gledati na RTS-u u vidu njegove serije, njegovog čeda, da tako kažemo, više od igre, to je iz uma jednog požarevljanina. A Sloba je u stvari tim svojim serijama, ali pre svega serijom Više od igre, digao jedan spomenik u svom gradu Požarevcu. Tako. I mislim da je to velika stvar i da ništa drugo nije uradio, to je sasvim dovoljno. Jasno. Ovaj, ništa, Novic, hvala ti puno na izvornom vremenu. Mi ćemo ovde sad još malo zagolicati ovaj maštu i znatiželju naših slušalaca i gledalaca, jer nas i gledaju putem video streama, pa će ovi koji nas gledaju i videti, a ovi koji nas samo slušaju, samo čuti jedan insert iz ovog večerašnjeg filma. Samo da kažem ko govori u tom insertu, to je u stvari insert negde sa početka filma, otprilike baš u tom prvom danu, znači o danu prvog defila, prvih ljubičinskih konjičkih igara, kako je on počeo, u ovom insertu govore Predrag Radovanović, jedan od osnivača i poslednji živi osnivač ljubičinskih konjičkih igara, zatim Dragi Ivić, višegodišnji scenarista i reditelj defilea, i Dragana Ivošević, čerka Branka Ivoševića, takođe jednog od osnivača ljubičinskih igara. Pre nego što čujemo, mislim da smo dali i više nego dovoljno razloga starijim sugrađanima da dođu. Što se tiče pozivnice za mlađe, znam da mnogi vole da gledaju ove, što kaže, dokumentarne kanale, odnosno National Geographic, History i tako dalje. Zaista, mislim da ne grešim, evo ja ću to reći kada bih uporedio produkciju ovog filma sa produkcijom tih dokumentaraca koje gledamo na tim ovaj, velikim kanalima, onako moderno napravljena i izmontirana saga o ljubičevskim konjičkim igrama. Dakle, gledamo i slušamo inserta, vidimo se večeras od 18 sati u Centru za kulturu, slobodno ulaz, dođite da vidite i saznate nešto o istoriji Požarevca i ljubičevskih konjičkih igara. Novice, hvala te i puno na izdvojenom vremenu, mi se vidimo svako večeras uz, ja sam sigurno, veliki broj naših sugrađana. Idemo na insert, pa nastavimo jutarnji program do 10 sati sa vama.